zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. Pesmu jednu usnu što sam svu noć slušao. Da je čujem, uzavod sam danas kušao. Kao da je pesma bila sreća moja sva. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. U snu svome nisam znao za buđenja moć. Ne, nemojte se brinete, ovo večer neće izgledati ovako. Ovako uglavnom izgledaju večeri poezije na koje ste navikli, ali ovo nije večer poezije. Ovo je Stand Down sa Nebojšom Milovanovićem. Hvala vam što ste došli. Dakle, vino je božanstveno piće, ali prosto ja bih večeras da se ne družimo sa vinom i da srušimo i tu vrstu predrasuda. Poezija ne mora uz vino. Tako da možete da, bravo, sve znate, da odnesete vino i donesete pivo. Hvala. Hvala lepo, doviđenja, nastavite s radom. Prijatno. Dakle, i ova slika je divna slika, to je Kandinski, ali to je asocijacija na ovu pesmu. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. Dakle, ne mora tako. Poezija je nešto nerazumljivo, nešto što je dosadno, a ono tamo preko puta je zanimljivo. E pa nije tako. Poezija je zanimljiva. Vidjet ćete večeras. Zato se i ovo ne zove poetsko večer, već Stand Down sa Nebojšom Milovanovićem. Modigliani. Malo bolja asocijacija na ovu pesmu koju sam želeo da vam kažem. Tu pesmu sam naučio kada me jedan moj kolega pozvao da umjesto njega izgovorim na otvaranju izložbe na Kolarčevom univerzitetu. Ta izložba se zvala Možda spava. I sve slike oko mene su ličile na ovu Modiglianinu sliku, na taj portret ženski i na te oči koje me gledaju. Zaboravio sam jutros pesmu jednu ja. Tada sam naučio tu pesmu i shvatio sam da tu pesmu svi znaju. I shvatio sam da moram da kažem priču koju ta pesma ima, a ne da pevam tu pesmu onako kako nas ceo život uče i zašto kažu poezija je pase, to je dosadno. Tada sam izgovorio tu pesmu i shvatio sam kako se poezija govori. Večeras je neću izgovoriti. Ako vam bude malo poezije, kad dođete kući, imate svi računare, internet, hvala Bogu, pa izguglajte ovu pesmu, imate moju asocijaciju. Ono što želim da vam kažem večeras, da je Stand Down sa Nebojšom Milovanovićem. Zašto Stand Down? E pa bit će vam jasno. Zašto sa Nebojšom Milovanovićem? Izvinite, molim vas, možda ću pomenuti nekoliko puta svoje ime i prezime, ali to je s namerom. Dakle, ja sam glumac koga svi znaju, deca se slikaju, široku popularnost uživam, ali ime i prezime ne baš toliko. Dakle, potpuno ne idem u korak sa vremenom. Danas je ime i prezime sve. Znate, imamo ime i prezime i onda na osnovu tog imena i prezimena prodajemo razne proizvode, ali ne znamo šta je ko uradio u životu. Kod mene potpuno suprotna situacija. Znači, znamo sve i eno ga onaj glumac. Dakle, ja sam napravio ovaj show koji se zove Stand Down sa Nebojšom Milovanovićem, koji asocira na onaj stand, znate, up i tako dalje. Ali govorim mnogo ozbiljnije i bitnije stvari i želim nešto mnogo važnije da vam kažem, a i svoje ime i prezime, da biste zapamtili i da bih konačno izašao iz anonimnosti. Izvinite, ovo je Stand Down sa Nebojšom Milovanovićem. Na ove slajdove nemojte mnogo da obraćate pažnju, oni imaju veze sa pesmama, a ponekad izluže meni kao podsjetnik, znate, treba zapamtiti sve te pesme. Imaju vesu. Ali nemojte da vam odlače pažnju. Ja sam bitan, ne slajdovi. Nebojša Milovanović. Dobro. Biće toga još, verite. Dakle, u tom stand, toj popularnoj formi, koja je danas izuzetno popularna u Srbiji, koju su nam uvezli iz neke tamo prekomorske zemlje. Uvezli su, da. Malo su nam uvezli, gurnuli. I u toj formi, u tom stand-upu, govori se o privatnim stvarima. I sve je smešno, i sve je predmet zabave, i samo da se smejemo kad odemo kući, ne znamo šta je bilo, o čemu se radi, ali smo se smejali, super nam je bilo. Dakle, pričamo o privatnim stvarima.
I ja ću večeras da vam pričam, pošto ne znate mnogo o meni, nemam o žutoj štampi. Pa reći ću vam nešto lično. Najveće čudo u mom životu se desilo kada sam dobio prvo dete. To je zaista čudo. Šta se tada dešava, imamo odgovore u nauci, u religiji, pre svega u religiji, ali pretpostavljate, pošto je ovo poetsko veče, ja sam odgovor pronašao u pesmi jednog velikog srpskog pesnika. Ovih dana, ja i moja žena gradimo sebi prvo dete. O, da nas vidite samo kako jedno na drugo kidišemo. Kao u doba očeva granate, poljupci lete, pljušte lete. To nas dvoje rešavamo pitanje svetsko, to se mi sa čovečanstvom solidarišemo. Ženo moja, o ženo moja, pojmiš li šta se noćas u ovom prozaičnom sobičku zbiva? To mi iz ničega, joj iz ničega, to mi od poljubaca gradimo čoveka živa. Čoveka, to je nadrealista što žedan kad je ptice lovi, mangu što u svome telu krompir seje, spadalo koje otačbinu proda, morem plovi. Pa to ne veličanstveni što reči ume da izgovara, pa to je onaj što jedini na zemlji ume kuće da zida i da ih nikad dovoljno lepe ruši. Znaš ti tu gladnicu što sa vulkanima druguje na dnu mora, onaj što strašno mnogo pije i puši. Ali čuj reči kojima darivam ljude. 1000 poljubaca treba za prčasti nosit samo. Taj veličanstveni izvor slina. A koliko tek ljubavi za ruke, rebra, noge, pa tek za one stvari, ženo moja, hrabro jurišaj na me, iako sam ovako nezgrapan i čupav. Ne štedi poljubce za budućeg fantastu, za našeg sina. Snevam u proleće tatinu curicu, daleko od dana, tate mame, daleko od škole, od gradske buke, od mami poljsko cveće. Kad tamo u parku na klupi jedan je međed čeka. Taj dripac toliko drzak da moju ćerkicu ljubi. Otima se ona, al ne odustaje, momak grubi. Bude pod njima mnogo trave, svelo. Kad negde u ponoć otvori se njeno telo u njemu, al moram priznati da je to posao nekog velikog boga, počinje avantura čoveka još jednoga. A mamin dečko preskače zidove gradske i progone ga seljaci, jer krade njihovo voće. Ali on je muško i tako mu se hoće. I šta mu ko može? Pa neka sav svet iskoči iz svoje kože. Jer on će jednog jutra u vihoru ratnom, na užarenoj morskoj plaži, jednoj lepotici bezobrazno, važi ili ne važi, pokaži joj, sine moj, pokaži. Za tvoju snagu na životinju gladnu noća sliči tvoj tata, a tvoja sirota majka od prevelikog straha sa njim se u koštac hvata. Bio veliki srpski pesnik Brana Petrović, a ovo je Stand Down sa Nebojšom Milovanovićem. Dakle, tako sam ja na svoju veliku radost dobio svoje prvo dete, svoju ćerku, i počeo sam da se budim u košmarnim snovima i da zamišljam onog tamo dripca, takozvanog međeda, kako je čeka na onoj majstore za tekoh na krovu stare kuće. Menjaju slomljen crep. Majstori na krovu, majstori unutra. Majstori, majstori. Zašto dirate moj crni krov na kom stoji roda bela? Na kom raste trava kudrava? Moj krov u podnožju dugog veka. Zašto ste mi kuću zauzeli? Zašto ste napali? Čekićima, ekserima, četkama, bojama. Izlazite! Pustite me da sam kuću uređujem. Nepodnošljivi majstori, njih 30 na meni jednom. Ne čuju oni, farvaju mojom krvju, ukucavaju moje kosti, iznose iz mog srca nameštaj stari. Doći će, kažu, čuven gost, lovit će maglu po šumarcima. Sa tvojom će se kućom sudariti. Treba da izgleda kao iz bajke.
Evo tebi ogledalo, češljaj smeh u njemu. Lice ti je podupreto čeličnom tugom. Majstori, samo to da čujem, dosta mi je jada. Crkli ste za ovim, sad bi hteli ono. Kukat ćete za ovim ako dođe ono. Ono je bolje, pa neka ga nema, neće ga ni biti, ali bit će ljudi. Neće ni ono biti ono ako ovo produži ovo. Ovo neće dugo, svi da su za ovo ne bi stalo ono. Ovo samo ide i nije došlo da ode. Blago onom ko nije iščekao ovo. Je li ovo ovako ili ovo misli ko nije za ovo? Ja nisam za ovo. Ja sam protiv onoga. Ja sam dao sina za ovo. A meni se kuća iskopala za ono. A ja koji sve ovo slušam i zapisujem, ne bi dao nikoga ni za šta. A kamoli sina za ovo i ono. Nego bi za sinov nokat dao sve ovo, pa pridodao sve ono, pa jednom lopatom pregrnuo, pobusao i poravnio. I ovo i ono, za oca i sina, i spas svog naroda raspetog na ovo i ono.